I pozdrav ljudi, dobrodošli neki ljudi, danas otvaramo clan chest, pa ljudi da krenemo. Ok, solidno. Goblin gang, bats. Znaš kako, kad krene ovako loše, uopšte neće ni da bude legendarna, ne bude legendarna. Nema ništa legendarno. Čekaj, možda je moguće. Ne, ja fucking shit. Nije moguće legendarna, znao sam, ajde, šta je. Pa da,